sad ćemo pregledati. Znači ovdje mi je pokazalo da treba kopati negdje oko 3 metra još od tog mjesta. I ako se dođe do vode da se automatski stane sa kopanjem da voda ne bi ponovo pobjegla. Znači veoma veliki rizik ovdje da će se uhvati voda. Pošto ovdje vode bježe. Idemo sad dole ispod gdje je sigurnije za traženje vode i gdje bi vlasnik bio zadovoljniji da se kopa. Pa ne radi se ovako, ljudi. Ko je vama rekao da ovako radite? Ovo smo mi sami zbog pada. A kako pada, pa ne radi se to tako. Jesi ti kad čuli da postoji nepovratni ventil? I stalno bi bilo tu vode. Ja sam samo malo bagerom pročistio, raširio, napunio nekoliko kamiona kamena i stavio cijevi. Je? Da li nje tu ima? Nema, to ne znam. Ali ljeti presuši. Vlažna je ona glina. Vlažna je glina. Ona je dobro bude predznak za vodu. Što smo mi snimili da smo ovdje lokirali vodu? Ne znam ja. Ja ne znam ni šta smo snimali danas. Jedna od lokacija je ovdje bila na oko 3 metra. Jest, evo ga drvo. Ja sam i Raja malo kritikovao, rekao što ne kopate odmah? Kopajte odmah, rekao. Šta stoji? Riči. Samo što je To je centar centar, ja. centar je vamo, ali hoćemo skopati tu, pa ođem po centru. Ja. Ja sam odmah zakucao. Bravo. Srednja je lijepa. Šta kažeš? Šta misliš, je li bolje ovako ili da sada ovako je? A bolje je da šire, da bude četvrtasto. To izvadi, da. Evo ko bunar kad se kopa. Znači sredina je tamo, još nije na sredini. Nije. Hoće da počne sad vamo. A? Neka još malo. Ali gledaj gdje je centar, evo. Idemo vodom. A što nije sa sredine krenuo odmah? Samo na prvi tamo malo. Uzeli smo ovo ko si nam ti rekao, nismo otrpali. Pa će sad malo ovdje pa će onda sredine. Jes, sad će početi. Da se ne izgubi centar, da se centar ne izgubi. Dani! Koje je to crijevo? Našto crijevo za nje. Nije ovdje glavno crijevo. Jeste glavno crijevo. I baš na glavnu. Nije ga isijepo opet. Nije ispalo na njemu da je ispod crijeva. Nemojte misliti da je meni to crijevo pokazalo. Krštanje voda. Crijevo me je prevario. Nije, šta crijevo me prevario? Nije tačno, ja nisam crijevo tražio. Nije ono puklo. Ovo mora prekinuti. Nema veze, ba prekinut ćeš ga naštiklovati van, znaš. Evo sad spojnicu. Ima tamo spojnica, nemoj da sad kidat, sad će nam voda iz bazena i sve. Jer ako nema vode. Nego nese. Neću ja spojnicu. Ne, ja nikako da naučim te četvrte colove. Ja ne znam što se to u centimetrima ne gleda.
Tamo gdje je crijevo stano do zeta. A vi ste i onda kad ste ono Nisam ja zove odjela, a moje vam. Pa nisam. Možda je to i tvoje, a? Nije. Neka pravi dva klina, tamo vamo ubijemo i začepimo. Ja, to ne može. A niste duboko ni kopao za to Slušaj, ima skrije. kod mene ventil jedan, neko mi neki ne ulazi. Izna je on neće, znaš. Da. I samo ćemo tu preći za tić, pa poslije to... Hoćemo. Vidi reći neće. Da. Kod je kod mene ima dole, svi koji dole, ima ona ventil, sve. A šta ti? Pa ćemo. Ima ventil, ovdje do tamo. Dobro je kad imaš jedan. Ja sam vidio, Puno mi je nestalo. Vidi, nisi mi za to stručan. Nisi stručan. ja sam... Svaki ima svoj. Sve se noći od spojnika. Da, on kuće, spojnice i to sve. Ima to. Ne znam, samo to je treba. Tako da ikad, gotovo. Evo ovako, ne uziraju. Linda napije, možemo spojiti. Podit ćemo uvijek crijevo i spojit ćemo. Baš nije to jako. Ima još. Imam svašta ja, imam je unutra, pošto ovdje nabijek se spojiti. A može se kako presjeti i zatvoriti da sredinu tačno kopa? Hoćemo da mi se ono vode što imam gore. Ne tamo, često sad. Aj zafati malo ovu da polako mi oslobodiš ovo kablo. Aj ovako, ja ću ti reći, malo vamo. Ne, to, zubima izvijek, malo Znači vamo. sredina bi tu trebala biti Ajde. tačno ispod kabla. Aj. Aj još malo. Dobar. Gledaj. Možda iskopa kad je seče. Da ga osjeće. A možda i ne moraš, neka. Možda i ne mora, čekaj. Ovo se sad ova bavi.
Dobro je da nema kamena. Ne možemo. Hvala Bogu te nema kamena. Hvala la. Se mi kamen počela da ostane. Eto je dolje glina, čista. Jeste. Moglo bi sigurno da se pravi. Eno, krava obra jabuku nečiju to. Neka, to nek se čuvala prave, neka beru. To su njihove kruške. Nije ove krave. A kruška, aha. Jede ona, jede. Jede sve živo, ja. Baš crveno paradajz opasno. Hvala, Ako hoćeš, možeš da priđeš još. Ako ti treba, možeš još prići. Treba, ako tebi treba. Ajde. Zakačio bagi. Nije, A? nije. Aj ti zafati malo zemlje sa zemljom. Si ovdje strčio zbuda. Aj. Uhvati ti zemlje, uhvati. Još. Uhvati. To. Kako će sad spasti, brate? Neće. Hoće. Nema. Nema, nikad. Od tam. Hoće se vino što Ja sam gledala gdje sam jedna korpa da bi znao. A dobro, može, vadi. Ekstra vadi. Pratit ću ti ja korpusa. Stavimo iko tamo kesu. Ne vidi ovo korpu. Nema snage u rukama. Gotovo su sad. Odoše gradnje. Nema već. Ne, Leno si tu drugi problem. Ne, ovdje gleda, nećeš morat da nas se Ajde, neće mora epititiva je. Šta se se pirati da ljudi Neće. Ovo radi s lagerom. Zatvorena je. Možda priđeš još ikad, znači će. Priđi bagerom, Iveć. Možeš da priđeš, tvrdo je, slobodno. A još. Stigne samo nož. Nož. A? Ne, smoki. A, dobro. Влажна je. Bosanko, šta misliš da će biti vode ovdje? Vrati nazad. Sami. Trebalo po ovome, mokro. Mokro, da cijelo vrijeme je mokro ovo. Ovo je sad, ja mislim, zadnje što izlači. Jel? Mokro. Riči.
Vidi se sad ovo zadnje. Aha, Koliko je mokra. mokra. Eto, bit će voda. Ispravi. 30. Dobro. Znači oko 3 metra, evo. 3 je sad možda, tačno. 3. A već je Marta ovako. Ovo je sad tvrda glina. Aha. Teško izbija. Tu je zadnji sad što je izbacio. Aha, zadnji, Samo što je ja. tvrda, tvrda. Tvrda. Dosta je tvrda, znaš. Tvrda je mokra, vidiš. Još. Tu bi sad. Ovo teško izbija, tvrda. Teško izbija, tvrda. Aj opet. Ako je dolje to tvrdo, polijepo. Kašika je mokra s ove strane. Stani malo, stani malo, stani malo, stani malo, da vidimo. Voda ti je na kašiku sa strane. Ovo je raja podudak. Evo već je znači mokro. Ile mislim da je kašika... Eno ovdje u ovom zidu, vidiš odavno tamo. Ali najviše je tu on zalijepio, znaš sad. Eno je, ona hoće da izbije. Evo i s ovih strane, Eno tu, ovdje, prva. Eno će je vlaži. A haj pusti sad da vidimo koliko Evo udalje. je ovdje, gledaj koliko izlazi. Evo ga zi, gledajte. Evo ovdje sam ja, gledaj koja voda. Evo je ovdje. Evo je probija, vidiš je na treće. Na treće metre, eno je probija. Vidiš kako se sliva, eno je probija. Čekaj, ne vidim gdje. Evo ti, čekaj. Baci stane. Eto tu. Znači tačno negdje na 3. metar kako smo rekli, jel? U ovaj pravac probija. Treba ti upaljač. Tu je 3. metar kako smo rekli, jel? Jeste. Jest, tu je mokro i tamo, znaš. Cigarama što se slišu. Treba još voda da bude. Slušaj. Ajde, odmori malo. Odmori malo, ajde. Spasave, reci. Ugasi ga. Ovo mi je zlato, Da li hoće da je malo reći podkopam? Hm? Da li da je Ili nek podkopao? sama probije, a? Ček malo da vidim. Da li da je podkopao tamo, da dođe? Možete odmorit malo, ja bi malo pustio, nek odmori Robokopaš, da vidite šta će se izdešavati. Znaš, jer opet će zidove zalijepiti. Gleda, Ile, vidiš ti samo Evo doći. je, vidi se ovdje da je procurilo. Eno je, ona toči. Tu Eno vidi. i tamo, ja tamo ćeš. Vidiš ovdje. Dobro, vidim ja. To nije kilo kozi, gledaj ko toči tamo, vidiš? A koliko je ovdje? Vidiš tamo, ne možda vidiš. I onamo, vidiš? Najmanje 3 vode, ali najvjerojatnije će biti više. Evo ja ću ti pokazat če voda. Gledaj, ja pogodim. Evo ne, evo je. Evo metar. Spušta još, idi malo vamo. Čeka, brate, da ga napravi. To, bravo ne. Gledaj sad će on spuštati. Tu evo, tu, eto. Eto je. Koji je? Tačno 3 metra. Puštamo gore, a gledamo gore. Znači tačno 3. A čekaj, sam ja rekao 2,80. 3. Eno ti ga A gore, gdje sam rekao 2,80? ali eno ti ga Ne, 3. drugo. Eno ti ga gore, vidiš ono što su 3. Ja. A tamo ona, Lijeva se, vidim je. Vidiš, nije plači malo. Ne znamo na druga. čeka ona tamo, je li tamo? Je li s one Ima strane? i tamo jedno vlaži. Tamo. Vlaži. Tamo je više. Eno više je tamo vlaži. Mora se to malo skinuti, znaš. I ovo hoće. Odmorite malo, odmorite malo. Znači odrate ovo, ali sad puste malo ovo, neka I ona malo ovo se sebi mora dođe. ili malo otkopat i da ne bi, kad ovo otkopaš, znaš, neće više korpa stiska tamo vodu. Onda sve stiska, nema gdje i nabija. Pa zatvara vodu, čitavo Zatvara. ime zatvara. Ja. Pa rekao ti je Riči kocku. Kopaj. A mi smo krenuli, samo Pa evo, da vidi, ovo sve si iskopao. Kablo zeznula stvar. Kablo. Jel se ispostavlja tačno ispod kabla? Da mi- A šta ono komšija reče? Šta si ono rekao, daj mi reci? Mi ćemo sad Josiću ovdje. Šta si rekao, ajde, reci gledalcima šta si rekao. Šta si rekao, to si našao kablo, nije voda, jel? Jeste svjedoci da je rekao Evo tako? još probija, gledaj. Sjeci, ja ne mogu da lažem. Ali sam ja kriv što je ispod kabla voda se pojavila, što je tu meni centar bio. Još probija. Nije To to je- jednom se desilo. Mi nismo znali. A ja za ne to. tražim ovo ljudi, meni ne pokazuje zračenje, ja se moram drugačije fokusirati da Gledaj koliko sad kad ovo probija, gledajte tražim. koliko probija, gledaj ono. Evo ono, Eno, gledajte. gledaj koliko slijeva probija, se. pogledajte, probija. Slijeva se, Vidiš li? vidite li narode, Ovo je zalijepio. dragi. Sve će više i više, treba sad vremena da voda izbije, zato što je sve zamazano.
nabio si je korpom, da možeš da je malo takneš, da je slomiš. Ko će da vodi Ričija kod Branka? Ti ćeš da ga vodiš prvo do Ja Veba. neću vam, ja Do Ričija... Veba. A? Do Ja vodim Veba do to. Veba i ja se vraćam. Ide Pa Pale. sam ću ja, ba, ne trebam niko, šta će mi ko? I kod Branka ćemo se uključiti. Ljudi nek čekaju dole na cesti Pala, sam. nek dođe Pale. Pale svađa. A Branko će doći do Pala. Jes. Čim bude Riči kod Pala, Branko dolazi. Okej, hajde. Tako mi dogovorili, mu ima broj. Ja mislim kad bi on samo kašikom malo čaknuo ono da izbije, da bi ona išla Malo brže. iskopao samo sa onim Ja, samo sa šipcima. vrhom onim. Jer gledaj kako to čile. Ja Vidiš? mogu da priđem od uvod, Ili pa počeš pa Benja da mi samo pokaže gdje On može da je sad Riči, da prođe s bagerom i da udari šircima ono. On to Samo može. da onu glinu da ne bude onako zamazana. Znaš. Pa ne znam šta, pa nema veze kad iskopate. Ne trebate sad cijet, nek on kopa normalno. Hoće li on kopa tamo do kraja? Koliko je ono skinuto A zemlje. možemo Svi će se ovo izmoći i Šta, nek imate velik rezervoar, ništa vam ne fali. Pa jesu i nesu. Kopaj van, kopaj tam. Nemaš Jer da ima pazi, tačno postoji na tri mogućnost da ćete ufatiti Tačno još na voda tri. osim onih što sam ja rekao. Jer ako kopate širi, ja nisam gledao širi, postoji mogućnost za još koju vodu više da se ufati, tako da znate. Tačno na 3. Tačno, kruglo. Eno, curi pravo sad. Jeste vidio sad kako probija? Probija, Tačno ne vidi može se da probije, kako. to je ko Sam ja beton. ne mogu zoomirati s ovom kamerom da gledalci vide. Probija on je. Ali je korpa zategla, gledaj što je uradila. A jeste korpa nabija nastražna. Zamazala I ona. tamo točio noćas. Korpa je pokazala vodu. Korpa je pokazala. Nama je blato, vidiš noćas. Znamo trebaš častiti, znam prva vidla. Ne brini. Šta sad? Čekaj, vidim doliti ekran. Ništa, klapa. Ne može, gore je to sve Benja On to blokirao. može da takne, čuješ Benja, ali. hajde da ja spustim korpom pa je ti tak mi dođe. Pa ja sad da spustim ovamo u ovaj čošak. Super. A ne morate sad, ajde malo odmorite. Ona, malo odmorite. Dajte vodi vremena da malo diše ljudi. Da malo izbije. Nemojte opet zamazati. Ova korpa kada smo Aj, kako ove je beton. zbila. A znaš što ga je zbila? Što se ona vamo je usko i uzbija, da je isko ovo sad iskopa. Ja, mora da I iskopa. malo još tamo i više nema da zbija. Ili sad kad budeš kopaj ovu stranu nek ova malo sebi dođe, znaš, da voda može izbiti. Da voda probije. Gledaj kako pravi brazdu, puca zemlju, znači da vidite, jedno puca. Pa to sam ja mislio da imam samo znači da je čečeno malo. Slušajte nešto, vi odmah morate cijevi ugovoriti da ne dođe do osipanja. Aha. Odmah gledajte sutra cijevi da nađete čiste, da nisu u kalupima s naftom rađeni, to zapamtite. Eno je, gledaj kako se slika. Vidi Jes mašala. Mašala. kako krenu, čitava linija vode. Eno dolje, eno pravi baru dolje. Eno, već pravi nadmu baru, ja. Ovu stranu nek traži. Sad sam vidio. Ali to je tek početak, tu treba dosta više da bude. Znači, treba i druge vode sada se pojaviti. Ona, svinja sam Radimo je baru dolje. Eno dolje bar čošak izbilo, ja bih sadio ovaj dio ovdje. Bravo, izbijate. Evo je, vidiš sad nova čovjek. Znači, morat ću ovamo šire još da Ja, uhvatim. ovaj dio da se izvadio ovo. Ja, nek ide ovamo. Ja, još malo gore nek ide. Kad bude završao ovo. Ja bih ovo stavio ovako da stoji do sutra. A ne valja, moramo ovo kopiti. Da mi stane još 5 dana, 10 Pa da, Sve što pa nema da znaš, ostavite koji dan. Možda da i ne kopate dublje. Ne znam što vam rekao. Sam se bojim da ne osipa. Da malo voda malo prodiše, znaš. nema veze, ospe mašina i tu izvadi se i kopi. Ja. Nećemo mi dublje od ovoga nećemo, nego sam mislio ličemo ovamo A dosta. ja, prošijute tu sve i puste malo. Jer eno pravo dole sad, viš koliko smo je posto. Sad već pola metra posto. Ile, kopaj ti ovo ovamo sad, spuštaj. Kopaj ti ovaj dio. Vidiš da ima i gore isto. Za širinu korpe. Jer vidiš da ima i gore. Ima, gore, Nije evo samo je. dole izgleda, ima i Nego gore, ono što je kod linija. 20 Jeste. centi gore. Mora zemlju baciti ova. I moramo ovaj dio odći izvadi. Tamo I tamo znači, Eno Sami tamo čošak curi. nije, možda ima još Eno ovo voda gore. tamo curi. Eno Gdje? još jedna. Eno je Eno, tamo. vidite. ja u čošku tamo. Eno je, pa vidite Va, kako na sredini, kapa. jest, Vidite, jest. ovamo prva brazda, pa druga, eno kapa. Eno kapa, Eno, ja. vidite li? Benja, vidiš kako Jeste kapa? na sredini tamo, je li tako?
Evo vamo, ja vidim ovo. O, ispod tebe je voda kap. Bravo. Još jedno. Dobro kako. I to dobro kap. Aj spusti u korpu. Pogledaj, kapa. Treba Znači njoj- treba kaškom I još to tamo. puno kapa je. Treba njoj vremena. E, ja se nisam u moju ruku spuštao ovdje. Narode, mi moramo ići. A vidiš da se obruši, čekaj. Vi nama snimke. Da vidimo šta Dosta je. smo vremena izgubili. Eto, Rađa ćeš ti ajde da vidjeti sačekamo ovdje. dole. Šta je? Pušta! Puno Vidiš smo da se se tamo zadržali. obrušio. Neka. Raja, mi smo davno trebali da idemo, Ispod čekaj tebe nas isto drugi je ljudi, ali ovo. eto da nam je ispratiti ovi radove, da vidimo šta se dešava. Ne boj se, dole ćeš u ruku svakako. Vidiš, daj od ruke. Hoće on očima da vidi šta se dešava. Ja. Nemoj ti da tebe zakopa dole. Puštaj! A? Puštaj do kraja dole. Još možeš. Evo hoće. Što ne vidim ja menja Ajde, pusti. Pusti ga. Još. Iki, vamo me spuštaj, vamo. Ja, nemoj da ga tamo zniječiš. Pa to Vamo ti, Nije ovo ajde, dobro staviti, vamo. stavi ovo na sred kabla. Daj ga. Ono tamo mašala pravo ideš. Ne može sad tamo da se jača nego ovo. još Ja. i kaj. Ja. Albere, pazi prste na te vaše tuđe. Prste čuva. Ovdje ja ne mogu ođe. Slušaj, Kane, Eto kapa. idi put mene malo i dolje. Skoči, balan dole neće ti biti. Vidim ti ja, aj samo dolje ruku, ovo dolje da ide, samo dolje. Mogu, ne vidim korpa, savija mi se ne savija. Korpa ne. A niko nije Od njegove glave do zemlje pola metra ima tamo, da znaš. Ruku još dolje. Mogu ja da je guram dolje, ali ide mi ruka ovamo. Dobar, sad malo tamo. Otvaraj polako korpu. Da on siđe. Kad je ne vidim. Polako otvaraj, vidim ja, otvaraj. Da voda nemate šta je. Otvaraj. Na dva mjesta. Sad će onda sađe, stani. Ja mora da si lazi nekako korpu. Evo sišoj, stoj tako, ne dira ništa. Hvala mi, čorari, vidimo Vidiš li za tebe tu čovjek? Vidim vodu da kapa. Evo je ođe. A? Tu i kapa, tu i vidimo. Nemoj Almere da se tu ospe. vodu osim mene. Pasti da ne uspije to, zna to prolomiti. Nemoj da se ospe, ne diraj Almere. Jel vlažno kapa, jeli? I to dobro. Dobro. Jel ispade da je bolja nego ovo ovamo? Gledaj pa evo. Ovaj dio ovdje je mnogo dobro. Jel ima na više mjesta ili? Ima, Dio mi se čini. ima tu, a ima i vamo. Znači ima na više mjesta. Voda sve. Nema. Ali ispod tebe. Hvala. Ej, gledaj ovo. E, Pa treba je pomoć malo, gledaj sad. A dok ona probije, treba joj vremena, znaš. Duša, Kada ne počne. idemo dalje. Ima tu čošku, vidio se. Eura. ajde. Gdje vidi ima tu desnu čošku još. Dani, Ovo, gle ovdje. Ovdje stavi. Ajde, pa to treba da izbije, To vidiš. treba da provali. Riči, položio si, možeš neš kući. A? Jel mogu ići? Moš. Raja, nisu oni meni dali da ja idem dok ne ugledaju vodu očima. Ajde kažem, nismo mu baš 100% vjerovali, ali Ja evo. jesam. Ti nisi 100% vjerovao, oni jesu. Nemoj mene. Posao kad je striktno mene tražio da dođe. Stavi ga u kadar da ti bude glavni na YouTube. Gledaj kako. Kako nisi Gledaj. vjerova ti kopo bunari našlo vodu? Pa dobro, moramo malo upati šale, ja ne Da volim ubaci tamo. ozbiljno nešto. Raja, i njemu je kopa munar da znate, došao je do vode. Ja vozim Ričija do iza brda i vraćam se, hajmo. Evo idemo, evo. Riči i da je nisam našao, ali Bio bi zadovoljan, joj. onda je hvala Allahu. Džaba, Ali mene mene, niko ovo će nije sama samo probit, riči. moj. Mene Pa, niko ne Hoće može ono objaviti. da- Hvala što Može imate da, lijepo a da mišljenje. nema, ja sam Sad će samo oni skopati riči, to. riči. Almere, Vidi izlazi da riči, se ne pere. može onoliko Ali- snimamka biti, ne mogu ja da lažem, mogu ja slagati. Ne, može on, ne mene, 1000 ljudi da slagnem za tebe, ko Naša si ta ti, dama, jel? jel da? Da ja lažem za Pa tebe, ja. ni ti imaš da me plati. Ne može istina kad je istina, istina. Trebao si snimiti malo to telefonom. Evo i sad, evo. telefona Jel na više mjesta ima, jel? Odavde ne ide, Ja? ovdje I ima. tamo ja mislim još lijevo. Ovdje ima, ali ovdje toči premašala, ej. Do ta najjača, jel? Ovo je najjače, gledaj ovo, ej. A tu je onaj... A evo je bistro, boga mi. Gle, Eto, Bosanka, ne mora da ti jedina nemaš vodu. imaš Imam mašala. se, već čekala i dočekala. Nije, ko zna zašto je ovo. Pa ja sam sam ja rekla rekla da s da razlogom. zovnem riči. Dajte zovnite da mi ispuni želju, da mi prođe kroz imanje i da kaže ovdje kopaj.
ko što bi se. A vidio se tamo lijevo, znaš da je bila i tam, je ona zatrpana. Pa sve, ništa ovo nije bez veze. Gle ovo. Sve ima svoje. Gledaj. Pazi jadan, A kako. ovdje ima još isko, hoće me oburo to, poginem, ovdje treba, idem, imam ženu, plaću, džetu, vrijeme, ja možem ovo pravo. Ajde. Samo pravo. Polako mene. Samo pravo. Put tebe. Ajde. Put tebe. Evo vidite taj kabel, Raja, on je bio, znači tačno na sredini gdje sam ja locirao vodu. Znači on meni ne smeta uopšte, da neko ne misli Da ne misli da je što se našao dešava tu dole. A ne šta ne mogu sad da ništa. Ajde sad se izvini. Oću. A? Evo ruke. Ja ne. Mislio sam našao kabel, ja? Onaj dio onamo naš luk koji čini mi se mnogo jača nego ova. Ajde ruke da ti Ja, pere. tamo ono što se zadnje, ja. Eno ga, gledaj ko On probija. izbija, runi se već zemlja. Ovo ovamo Evo, vidiš ima kako isto, otpada. ali niste imao kam Znači, da malo čak znalca črešći. nam- Je, jesi vidio šta u lijevoj Ajde da strani? ti operem ruke. Ja, ne Ili ovamo je čini mi zatrpana se lijeva? nema, možda da a onda Vidiš izbija, ono dolje. gore izbija, ali dole što izbija ono gdje sam ja čačko, vidiš? Ja, eno Vidiš vidiš. koliko se slijeva. I onda ima, ja procjenim, ovo je bitar u minutu. Da smijemo još malo da... Odosno, Daj, Raja, operem ruke. grmi, moram još dole koliko ima ljudi da stignem još locirat vodu. Idemo tamo. Ajde, gledaj ću ti fino. Idemo Ajde. tamo. Bosanka, ja vam se najbolje želim, da vam bude I mokro ja ovo. vama. Ja vama. I Bujrum, kad god svratite, riči Hvala. kod nas. Evo ti Normalno i kad iskopamo bunar da vidite kako mi funkcionišemo sa vodom. Da se napijemo te vode A kad sljedeći idete put. na ove krajeve, apartman gore vam je na drugom spratu, nemojte nigdje. I ovaj dio ovdje, vidiš ovaj Tam da vidim vodu, riči. ovo bi dobre ja iskupao sve. Ja. Ova. I ovo, Imate i ovo. mašinu, ne žurite. I ako ćeš ideš na more, neko stane ovo ovako. Ma sve što su burvali, to će se izvaditi. Normalno. Kamion cijevi postaviti polako. A ona se isto opasno. Objasni riči samo Benji koje cijevi. Ovako kapa. Rekao sam ja njemu koji nisu rađeni u kalknova s naftom da ne bi zagadili vodu. Ovo je, Ja. onamo je mnogo jako. Vidjet ti kako će onda se doveći. Ja računam onamo, ako toči ko sad, ovo vamo nema potrebu, treba zatvoriti. Da zatvori ovako. Ara seba! Šta ću ti ja? Šta ću ti vi? Kap nije vrijedna, ova pogledaj. Provalila ovaj Radi ona. zid. A ja to... Onamo toči, Onako. ovdje kladi, onamo toči. Znaš šta će toči? Super. Gdje je mile cigara? Je, pogledajte sad. Gasi grebator. Sredina je znači ovdje kako sam rekao, jel tako? Jel vidite da ide, Neku cigara sam... jel vidite da ide ovako, da je ukrštanje tačno tu gdje sam rekao. A kako kapa ona voda. Onamo toči, ne A kapa. ti si ovdje kad si rekao si da si ukršten. Aha, jes. Benju, ja ovo ne bi dirao. A mora ovo osloboditi. A da neki skopa ovo što je Pa vidite zaskajano. sad kako kapa ova srana. Može li jedno pitanje, samo te pitam, mi se razumijemo. Je li Riči bolje ovo sad osloboditi ovu kocku ili nije? Pustimo da... Pa ja bi ovu stranu sad, ovu i onako ne dirate više. Ovu malo, kad ste već započeli, ostavite onda. A ondje gdje ona voda, da li treba još malo iskopati ili ne? Vidjet ćete šta će se izdešavati. Oddaljite tamo. Nemojte i misliti da ona nije, ona je, žila je presječena. Ona dolazi s te strane. Da ne mislite da je to sredina. Sredina je ovdje gdje sam rekao. Jer vidite da i ova ide prema sredini, ide i ona prema sredini. I trebalo još tu voda biti koji će se kasnije pojaviti. Eto Raja, mi odosmo. Mi vas pozdravljamo još jednom. Zahvaljujemo. Bosanka, eto vidimo se ako bude. Kod mene vrati uvijek, kono. Vrati vi kod nas kad Hoćemo ako budemo išli. Tamo hoćemo, kona nećemo vas. Je slatka maca. Čija je maca? Čija je maca? Moja. Djeco, čao! Ćao. Čao! Ćao. Kako da je kona rodila, gledaj srna, gledaj, garava. Ajde, čao. Čao. Ćao. E i vi ćete izaći na YouTube. Mokro da vam bude. Zdravo bio. Moramo požuriti, grmi sjeva. Imamo još na 2 mjesta locirati vodu. Dok nije kiša počela padati. Inače bi ovdje ostalo do kraja da propratimo ove gradove. Ona što nije u fasadi. Ovdje, jel tako? Evo ovdje je iskopan Raja, još jedan bunar. Ovaj što se šalio, što kaže, nisam vjerovao 100%. Evo, tu smo mu locirali prošle godine i on je tu iskopao isto bunar.
Znači ima vode. Na, možda je njemu muka što će komši imat možda jaču vodu od njega. On je zašto to nije napravio kako treba, Ali da ne pričamo sad šta je on tu sve ispetljio ko bunara, pa je zabrljio nešto, ali nećemo. Bolje da ne pričamo, uglavnom dobije vodu, ali nešto brljavio. Treba raditi onako kako ja preporučim da se radi. Moramo požuti, evo kišica već počinje padati. Niste stigli njih da vidite. Ja dolaću ako Bog da sljedeći mjesec. Ako budeš dolazio, ima ovdje komšija do mene, kuće do mene. Ja? Gdje smo našli onu vodu na 3 metra. Ja? Pa ima, tu se on graniči sa mnom i on bi da vidi tu da nema još koja voda. I mi bi uveli zajedničku vodu onda, ako bi imala, ako budeš da planiraš i njega. Kako je stanje? To ti je... A stanje, napunilo je fino vode. Ozbiljno. Mi nismo dirali, očistili smo kocku, na neku smo 4 metra i da kažem 4,50-60 u dubinu, a ćemo ići ono 7 što si predložio. Ja, bilo dobro. A smo sad pustili malo da sa sve 4 strane se sliva voda. Sa sve 4 kako je kocka. Pravu smo kocku napravili. Znači sa sve 4 strane, točno je dubini što si rekao, 3,10, 3,5, ne bito 3 metra. Tačno se tu sliva voda. Tačno na toj visini se sliva voda. Sada ono što si rekao da moguće da ima na 7 metara još jače, to valja iskopat. Znači da nije gore i da bude bolje iskopat. Ja, pa bilo bi lijepo da bude pravi bunar barem sa 7 metara, jer postoje mogućnost još voda da udari, znaš. Da, iskopat ćemo mi na 7, nego smo sad pustili malo, što kažeš, tačno je mučimo, mi je ono krene da toči i nastavi kopa i ona se normalno stopira, sad smo je pustili, evo već 2 dana po meni je napunila, čitavu kocku je doli napunila vode, to slivanje. Super. Sa strana se vidi sve vlažno, ne možeš tići da snimiš ono malo ko toči, nego je sve ono ko sliva se niz nju, ono ko onaj dan što si vidio. Ja. Ali čitava kocka onako lika, bo je kocka velika, mogu 2 cijevi velike, od 1000 dolje da se... Ja napravite velik rezervar, je osipala zemlja? Osipala se, prvu noć se osipala sve i sjepala, sad ne više. Sad sve je svuda okolo vlažno sliva se. Više se ne osipa. Osipala se tu noć se osula kuda je mogla i sve se sliva. Koga ću ja kontaktirati za to komšiju? A možeš nas. Okej. Samo kad bi znali kad ćeš doći kod Pala, mi bi mu javili. Jer on ti je od tog Pala gdje treba da vidiš, on će rađe moja kuća pored mene. 5 minuta. Jer tu gdje smo moju vodu našli, njegova je kaptaža tu, njegove su vode tu. Pa da vidimo na njegovo, da nađeš i mi bi spojili u jednu. Mi bi napravili zajednički vodu i onda bi koristili, to je lijepo. Okej. Iskopali, tako, pare.